Te ste ljudi, dobrodošli u novi video, danas ćemo igrati slagalicu posle podivnu dana, znači nisam baš dugo igrao, imao sam u planu neke goste i to, međutim slagalica bila puna čitera, bila nešto zapucano, sve kao što vidite radi, možete dodavati i prijatelje, dodali su i novu opciju kao dodaj, pa možeš nekog i da pozoveš, svaka čast, znači radi se na igri, unapređuje se. Ne znam da su dodavali neke nove kvizove i to, tako da evo, posle godinu dana započet ćemo jednu igru da vidimo šta se dešava u slagalici. Gospodin Đorđe do Đorđević mladi, ajde Đorđe da vidimo da li će Đorđe da vara ili dalje ljudi čitaju u slagalici, što je potpuno besmisleno, znači i glupavo, ili igraju zapravo. Svi znamo da je septembar mesec sklon bolu, zato vam stiže Supreme Nexus pribor za školu, samo u Supreme Nexus shopu. Dakle, vi, a, u, v, nji, a, dze. Može vi, a, d, u, ne, vi, vi. Može vi, ili imamo ja, nemamo vi. Vi, k, nemamo k, viknuti, uviti, može uviti, a, u, v, i. Ili imamo t. U, vi, umivanje. Nema, može zevanje. Zeva... Nj, zevanja, može zevanja, je li to reč, jeste, zevanja, izuvanja, možda iz, može izuvanja, ajde vidimo, iz, u, v, a, nj, a, izuvanja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kako ne, izuvanja, ja, neću ništa, zev, a, ne, izdavanje, bravo, bravo. Izduvavanje, izdavanje, bravo. Bravo, Đorđe. Zeva, jesam ja napisao reč? Jesam dobio se 4 poena, ali on mi vera, znači ne znam kako sam uspio. Ok, 4 poena, pošteno, i to je dovoljno za mene. Hajde imamo sad. Rop, rop, juš, šta je, reciprocitet ili tako nešto, a? Ispro, popravljati, popraviti, p-o-r, por, nemamo a, nemamo zi, poroviti, o majko mila, sir, juo, može sir, brate, sir, ili imamo n, ne imamo, sir, i t, ne imamo, si, može sirno kao, je, može da postoji ta reč, sir, a ne imamo n, sirovo, sir, o, t, siroti, siroti, imamo siroti, 1, 2, 3, 4, 5, 6 slova, siroti, ili imaš nešto, siroti, nema ništa. Siroti. Sirotiti, ne može ništa. Može. A to je to, brate. Siroti. Propratiti. Ala, ovaj je pobedio kompjuter bok. To ovaj ga džida 100%. E, Đorđe, nemoguće, brate. Tolke obe reči, nema sile. Znači, a, vara mali, znači, ko na keca. Na keca ga džida. Znači, ja ništa se nije promenilo. Znači, nemoguće da imaš dve reči, dosta reči. I to je odmah naš ovako. Ajde, imamo matematika. Jo, kakvi su obrojevi. 2 puta 140, 20, 2 puta 140, 150, 100, to je, koliko je to, bok te? Evo, ne znam, majke mi, znači, 20, to je nešto puno jako. Znači, može 8 puta 75, to je 8 puta, koliko je to? 8 puta 75, neki ide život, evo, 600, jesam bliži, jesam! Bravo, bravo, matematika ti ne ide, a, govnarko, jeli, a tamo 700 reči, znaš da napraviš. Ima ovde koji će broj da bude. 275, znači, 2 puta 2, ne može, može 5 puta, ne može, uf, to je malo jako, može 10 puta, to je 250, u, može, znači, otvorit ćemo zagradu, 9 plus 1, to je 10 puta 25, to je 250, plus... 20 plus 5, potvrdimo, imamo tačno 275, hvala lepo, kako, o, brži, pa ja sam prvi, e, svašta, nema veze, ajde, skočko, skočko, o, tref, nije ovaj karo, karo, nije, nije tref, imamo jednog skočka i, o, o, stvari, nemamo, imamo tri ovaj, ali tako, op, imamo skočku, jednog ovog, dobro, skočku i jedan ovaj i dva srca, a, imamo dva ova i karo jedan, je li tako, ajde, imamo karo, karo, da, dobro, imamo sad, znači, ovo karo, ovo i kocka. Jedan je pogrešan. E, živote lizalico. Znači, ovde nisu karoji. Znači, karoji su, karo je levo.
Dobro, znači imamo prvi je karo, pa je onda, ili možda karo je drugi. Možda je ovo, pa karo, pa kocka, pa ovo. Juhu, bravo, bravo, bravo. E, baš sam ga iz karo. E, svaka čast, odlično, zadnji sekundi sam ga rešio. Bravo ja. Ovo je bilo dobro, ajde imamo sad. Šta ćeš sad da uradiš? Ne može sad ovdje ga džidneš, a? Kako se ovdje može izđidati? Evo, ništa nisi pogodio, ostale što još tri. Ajde vidimo. Loše je, vrlo loše. Mislim da ima karo, ali ima skočko. Tako da je, opet nema skočka, fali mu skočko. Sad, evo, dobio jednog skočka, čestitam, ništa ni uradio, mislim da ga samo kvari do kraja i ništa dobit neće. Šta će da mu uradi? Znači ima dva ovdje, ima zvezda, kocka, skočko i ima ovog pika. Aha, ovdje je pik i kocka 100%. I skočko. Pik, skočko, kocka. Nema, možda ima dva pika, nema dva pika. Nema ni dva karoa, nema ni dva ova. Možda ima dve zvezdice, ako ovdje ima jednu. Možda je dve zvezde. A ne, ima skočka skiju sigurno, tako da ne mogu biti dve zvezde. Tako da, komplikovano jako, nema sila da se reši. Znači, sad će on čekati 700 godina, sad će on tu neku matematiku da upotrebi. Znači, da li ima čiti za ovo? Znači, da vidimo sad kako će mu iščita. Znači, ovo, molim vas da vidimo. Nema za ovo. E, Đorđe, našta si spao? Znači, ja ne mogu da verujem, ljudi varaju u slagalici. Brate, da imaš 7 poena više od tebe i kao, da bude sova kreten kao 12 rank. Znači, potpuni idiotizam. Ili on odustao, ali on izašao? Ne kao odustao, a probao je. Ništa nisi pogodio. Znači, sad ću bar pogoditi da vidite da su to ti znaci. Znači, ima zvezdu. Ima sova je na kraju. Znači, ima zvezdu. Ima kocku, ima ovaj, ima karo i, a nema, ima dve, lagno su bile dve zvezde, ne mogu da verovam, pričao sam da su dve zvezde, ali kocku bi ja bacio, nema veze. Posljedna dinastija, Vizantiji su Ptolomeji, Ptolomejustinijani, mislim da su Ptolomeji. A Komnin je verovatno, fuck, gledao sam bre, ono, ne, ovo ne znam, a gledao sam seriju, ono, pad Vizantije, kad napada onaj sultan. Marie-Henri Bell, čuveni francuski pisac, bio poznati pod pseudonimom Marie-Henri Bell. Ne znam, evo, ne znam. Stendhal, ne znam stvarno. Kako on ovo znao, lebe, mekar je lupio. Razvoj jedinke od začeća do potpunog organizma naziva se razvoj jedinke. Od začeća do organizma ontogeneza. Ok, čestitam svoj. On je ovo znao. Možda mu ovo dete, brate, možda neki odrasto čovjek. Možda stvarno zna čovjek, možda si ja zajebao. Popocatepetl je vulkan. I ovo je znao, vidiš. Ja sporo to da ja pročitam, kako ja vama ispričam. Znači, ko je konstruisao prvu parnu mašinu? Mislim da je Watt. I ovo je znao, ali ovo vera, stvarno, lik sve zna, brate. Svaka čast. U kom pravcu umjetnosti je pripadao Max Ernst? E, druže, znači, neću ni da lupim, znači. Ovo je promašio, bravo, dobro je. On sve lupa po C. Kolouste su najprostija vrsta. Kolouste. Kolouste, nemam pojma iskreno, kičmenjaka, ala alvera kolousti, bravo. Baš su pitanje idiotska afera, indeks vezuje se za pravni fakultet u... Pa možda u Beogradu, ne, u Nišu, ne, Kragujevcu, aj, ja, majko milo. U hemiji suptilno alkalnog je kiselo, evo, valjda ću ovo pogoditi. E, fala, da pogodim i ja jednom, e, neka, red je bio. Teroristični napad svjetski trojanski centar, 9-11 se naziva. Brži sam, da, dobro, nisam totalno ispao iz ove igre. Ja pogodio sam dva, ali mi ga vera, brate, bravo. Bravo mi ga, znači sad asocijacije idu. Ne, ja, povijeste glumce serije Kraj dinastije Obrenović, nisam gledao tu seriju, sa likovima koje su tumačili. Ovu seriju nemam pojma koja je, Kraj dinastije Obrenović, ja sam prvi, Aleksandar Berček je bio, Franc Jozef nije bio. Dragoslav Ilić je bio ko? Bukvalno nemam pojma ništa, znači ono. Milan Obrenović, ovo si gledao, ali ti ga vera. Dragoslav Ilić je bio Dimitrije Nikolić, nije. Je li bio Franc Jozef? Nije, okej. Bukvalno ne znam pola ovih glumaca. Vladan Gajević je bio šta? Nije bio Dimitrije Nikolić, možda je bio Franc Jozef? Nije, šteta. Šteta, baš Petar Kralj je bio... Dimitrije Nikolić nije, možda je bio Franc Jozef, nije, šteta. Danilo Lazović, šta je bio? Aaaa, brate, naboga je ladno, ne mogu da veru. Bata Živojinović je bio...
Petar Karađorđević nije bio. Možda je bio Franc Jozef, nije. E, šteta. Dušan Janićijević, šta je bio on? On je bio možda Petar Karađorđević, nije. A da je bio Franc Jozef, nije. Da li je ovaj zadnji Franc Jozef? Upucat ću se, majke mi. Jeste. A, majko, mila, moralo ovako baš. Strašno. Mada to je sporedna uloga, Franci. Ja sam spod isto debila, lajde, moglo je bolje. Kraj dinastije Obrenović sa likovima. Tihomir Stanić je bio... Aj, sad ćemo nima, šta će onda kaže. Možda je bio Branislav Nušić, liče malo, jel da? Aleksandar Obrenović, Aloša Vučković, Čajirkov, ne znam ko je Čajirkov, Dimitrije, Činčar, nije Činčar, dobro. Ajde, Miodrag Krivoković, možda on bio Činčar, nije bio Cincar. Ivan Bekrajev, šta je on bio? On je bio Čarikov, nije. Sad će opet biti onaj posljednji, brate, ovaj lik, Marke mi. Majke mi, znači, on nije moguće, on nije humano. E, evo ga, pogodio sam, Miki Krstović je možda... Jel moguće, brate? Ja, zašto mi nije uslalo, brate? Nemoguće. Stevo Žigon. Evo ga, bravo, i Milenko Pavlov možda bude šta? Boža. E, ja mogo si da budeš Boža Milenko, znači, stvarno. Da će pogoditi? Nije pogodio. Šta je? Milenko je Branislav Nušić, svaka čast, Milenko, svaka čast. Ja pogodio sam ovde dve, ali mi vera. Znači, asocijacija će odlučiti. Sveti Sava, školska Slava, možda je Slava, Slava. Nije. Nije, možda je Januar. Možda je Hor. Sveti Sava, Hor. Šta može još da bude? Crkva, možda bude, ali nije. Oda radosti, himna. Himna. E, bravo, odlično, okej. Možda bude, ajde vidimo recimo, hej, Sloveni. Možda bude, ali nije, naravno. Himna, okej, idemo dalje, ubistvo, aha, šta tu možda bude? Možda bude, ala, jeste, odmah si ga ubo, da, jeste, bravo, znači, baš ti prvo padne pamet atentat, tako je. Himna, atentat, majko, mila, znači, sad on zna, vjerojatno je igrao ovu slagalicu, pa će sada zna. Sad će ja se seti, da izvuče iz malog prsta. Mlada Bosna, himna, kakva himna i Mlada Bosna, bar, pivo. Možda je plaža, kao, bio je atentat na plaži, dok se pevala himna, Sutomore, Zidan, može biti Zinedin, a može biti Ozidan. A on je šta napisao ovdje, nemam pojma, Atlantik, Zidan, Food, Bal, nije, Zidan, Atlantik, Brod, Brad, Bor, Brod, Bar, Luka, dobro, ajde, okej. Sveti Luka, Banja, Luka, himna, atentat. Marseille, Francuska. Tu se desio na Aleksandra Karađorđevića, ali baš mi himna, ništa mi ne asocira na to. Ne bi pogodio nikad, verovatno. Bliski istok, Izrael, dobro, možda bude neka druga zemlja krštenje. Možda bude, možda Jerusalim, nije, dobro, možda nešto drugo. Krštenje, morska, možda biti bude so, ja bih stavio so, a možda bude pena, bolest, dobro, nismo možda bolesni, kamena, so, so, možda bude, so, evo, ubi me, ne znam što može, bliski isto krštenje, so, znaš što možda me asocira, so, belo, možda bude belo, bela. Bela, belo, ništa. Ok. Izduvat ćemo ga ovdje, najstrašnije, nema sile da ga stignem. Država blisti isto krštenje, znači... Jordan. Dobro. Dobro, ima smisla, realno. Jordan je država i reka. Da je reka otvorena, možda bi nabo. Dobro, ajde vidimo. Jordan, so. Možda bude imao ono nešto u Jordanu, one kapi, ali to nema veze sa solju. Ono, pisao riba, ali ti vera. Paličko, to je jezero. Jezero... Jordan, so, jezero, mrtvo, more, ono izlazi na Jordan, izlazi. Evo, 65-85, znači da nije imao 700.000 reči u onoj prvoj igri, možda bi nešto brala, realno usrema asocijacije, zaslužio sam da izgubim.
Ne znam da li igra pošteno ili nije, znači kad vidim da neko ima više reči, to je slova od kompjutera, vrlo mi je jasno šta se tu desilo, tako da... Dakle, slagalica se nije nešto promenila, sve ostalo isto, imaju neki giftići, neki voucheri, imaju neke statistike. 43% pobjeda, znači više uspješnost po igrama. Ovdje sam užasan i u zadnje dve igre sam kao tu sam negde. Tu sam negde u zadnje dve igre, a do početku, znači užas, tuga, plakanje. 4 manje slova, 24%, znači plakanje majke Božije. A ovdje bi možda više kao, čekaj da imamo. Ovo je slagalica, užas. Moj broj, užas. Kombinacije, užas. Ko zna, zna, užas. Ili, tačno 60%, kako tu imam 60%, tačno stubi me. Broj rešenja, asocijacija, e tu sam kao malo dobar. Znači, ove prve igre su mi, što ne gledam često slagalicu, pa zato. Eto ljudi, pišite da li želite vidjeti još slagalicu, da li želite nekog gosta, kog bi mogao da pozovem u slagalicu. Link, to je pišite u komentare. Like video, subscribe se na kanal. Akcija u SN Shopu. Nabavite neki od sjajnih SN proizvoda, sada i na akciji svjetleća majica, a i Shopu za inostranstvo, svi živi proizvodi ubačeni. Idite, klikite na link odmah, vidimo sljedeći klip, like, subscribe, ćao!